Da je najveća opasnost sigurno napad Subašić i Alijev je reprezentacija koja je malo golova postoru. Tošić je prošao, dupli pas sa Žigićem, Tošić 1:0. 1:0, početak kakav nam je u svakom slučaju trebao. 4. minut, Duško Tošić. Njegov prvi gol u dresu reprezentacije. Fudbaler Verdera, mladi reprezentativac, deo one ekipe koja je osvojila srebrnu medalju na poslednjem evropskom prvenstvu. Otvorili smo utakmicu na pravi način. Naravno, ovo je inače jedini pravi način da se dobije ovakve ekipe gol u prvih 20 minuta. Ja se nadam da smo sada već ovim rešili 90% posla. Verujte mi, 90%, zato što jako dobro poznajem njihov mentalitet i sad će i oni krenuti malo otvorenije i nadam se baš ono što malo pre rekao, da se može otvoriti zona za polu, kontru i kontru i da tu možemo da tražimo u svakoj zemlji koje, čak i u Rusiji gde sam igrao 5 godina. Samo da vidimo, Kuzmanović je sjajno prihvatio loptu, Kuzmanović, Žigić u sredini, Žigić 2:0. Opet iz zone iz koje smo pričali, odlično. 2:0. Sad se već lakše. 17. minut. Žigić, najbolji strelac naše reprezentacije u ovim kvalifikacijama. Njegov 4. gol u kvalifikacijama, 9. za reprezentaciju Srbije, sve ukupno u 24. meču. Vidjet ćemo na usporenom snimku. Kuzmanović je divno prihvatio loptu. Pogledao gde je Žigić, koji je pretrčao Abasova i 2:0. Opet iz zone. Po meni lično, uopšte nije Azerbejdžan trebao da izađe u ovoj formaciji, ne znam šta je hteo. Sva sreća da jeste, evo kasnije sada Hišimov, da. Sultanov, odlični, Bane Ivanović još jedan put. Mi smo kompletni, ali ne i Azerbejdžan. Kakva greška Tošić i Biševca, Alijev 2:1. Dobro je što smo se odbranili, ako tako mogu da kažem, iako se nismo branili, sva sreća. Kuzmanović, petom Janković, Žigić, Dulja je bio. Janković 3:1. 3:1 u pravom trenutku. Ne bih htio da se preterano radujem, ali ja mislim da je to to. To je to, da. U pravo vreme. Čuje se i pesma naših navijača. To su možda i naši fudbaleri koji igraju ovde, ima i njih, ima naravno i oni koji su doputovali iz Beograda. Svi su tu, svi su za reprezentaciju. Stvarno, i nama je čast što ste došli tu i što možemo... Pokušali smo da zove 3-4 dana stvarno da pomožemo koliko je bilo u našoj moći. Sjajan udarac Jankovića, 30 metara sigurno od gola Velijeva za vodstvo od 3:1 i u pravom trenutku u finišu Kuzmanović ka Žigiću, nema ofsajda, Žigić 4:1. 4:1. 43. minut, evo mislim da je definitivno gotovo, da mogu i ja da odahnem, a tako se u ovom trenutku ponašaju i na našoj klupi, evo svi su... Pričali smo na početku iz kojih pozicija mogu da padnu golovi i sva 3 gola, osim ovo iz prekida Boška Jankovića, svaki pao iz te pozicije. 4:1 u ovom trenutku, posjećamo u 4. minutu. Duško Tošić, 17. minut, Žigić 2:1. Alijev vraća nadu u 26. minutu domaćinu, da bi Janković onda u 41. minutu povećao prednost na 3:1, a sa ovim golom Žigić u 43. stižemo do velikih 4:1 i ovo bi moglo biti jako bitno i zbog gola. Je samo zato što, kako je rekao, adekvatnu zamenu nije mogao da nađe, ali se vratili na vreme za početak drugog. Janković i Duška Tošića. Rukavina, Uljaj. Još jedan put do Nenada Kovačevića. Nastavlja se ipak utakmica. Žigić ka Jankoviću. Lepo sve zamišljeno. Subašić. Sjajna. 2001. kada sam došao u Moskovski Torpedo, još uvek lutaju. Evra pre 3 godine. Vidimo samo šta će učiniti Janković. Dobar udar sa mnom, on će uskoro ustupiti svoje mesto
Zoranu Mirkoviću, direktoru naše reprezentacije. Ispratit ćemo sada i, s obzirom da sa Portugalom imamo identičan odnos u Beogradu i Lisabonu. Kakav gol! Kakav gol Smiljanića za 5-1. 75. minut, baš kada sam pričao o gol razlici, a Smiljanić svoju prvu utakmicu za reprezentaciju uspeva da obeleži fantastičnim golom. Sigurno momak koji će biti budućnost našeg fudbala, briljirao je na evropskom prvenstvu u Holandiji, bio sigurno jedan od najboljih igrača tog šampionata. Na pravi način, nadam se, jedan veliki vođa naše reprezentacije. Ulaza Lazović, Rukavina. Danko Lazović, 6-1. 81. minut. Strelac Lazović, džoker u ovim kvalifikacijama. Fudbaler koji uglavnom sa klupe dobija šansu i gotovo uvek kada uđe sa klupe postigne i gol. Evo, pomenje me kolega, stiže mi poruka i potpuno je u pravu. Naravno, u pitanju je slovo S, a ne slovo S. Kada je izgled stadiona u pitanju. Svašta, posebno po forumima, po internetu i po medijima. Šta se sve događalo kada je Žigić 4-1 i još 2 gola u drugom poluvremenu. Smiljanić 75. minut za 5-1 i Danko Lazović za konačnih. Azerbejdžan 1, Srbija 6. Hvala gospodine Mirkoviću iz ovih nekoliko minuta koje ste proveli sa nama. Vredna